pita, ne, pizza, pizza, pita, pizza. I valja. Dužna si tako agresivna. Pa zato što hoćeš, nemoj nam unišit picu. Heeej! Snimamo vlog, počinjemo ovdje vlog. Tu smo na, u šetnici sa Budom smo došli. Luka, tata i ja smo išli u ribarnicu, tu jednu u Španskom, jer oni tu lijepo dođeš kod njih i izabereš ti svježu ribu koju ti oni onda lijepo očiste, ispeku i sam dođeš po nju. U roku od 10-15 minuta. Da, 10-15 minuta i obožavamo to, tako da smo evo sad tu malo na Kukuljević. Deda je uzeo Budu, vidi tamo ga. Zamazat ćete, deda. Onda idem u Lidl, idem kupiti sve jer mi danas dolaze Nina i Janči. I malo ćemo se družiti, jest pizzu i vjerojatno gledat neki film. Vidjet ćemo još. Sveći hrabar iza mojih nogu. Ajde, 3, 4, sad! Bravo! Di. Čekaj. Ajde, 3, 4, sad! Buda! Daj lopticu. Ustima. Evo. Čekaj, sad ja bacim. Ajde, vidi Buda. 3, 4, sad! Ajde, daj. Ti je loptica ljubavi. Nisi za igru više. Pita, ne, pizza, pizza, pita, pizza. Jebote ono. Uglavnom pečemo pizzu, radimo pizzu. Došli su mi Nina i Janček. Ja ću sad prvi put da radim pizzu. Nina, pretpostavljam isto. Ne. Ne. Nikad nisam radila pizzu. Uopće mi se ne sviđava ulazak, onak sam rekla došli smo Nina i Janče, svaki put sam kao onak. Aha, kao kak da vas najavim, ne znam, tipa neki intro da ti znam. I ljudi, pogledajte ko mi je došao! Hej Jančik! Hej Mašo! Hej, kako si? Dobro, kako si ti? Odlično, toliko sam uzbuđena što ćemo raditi pizzu. Pizzu, ja isto znam. Da, ali to nije sve, i Nina je ovdje. Da, ne, sad moram jebati. Ajde ti. Ali ona mora jebati. Hej ljudi, ali nije samo Jančik ovdje, došla je i... Nina! Hej Nina! Kako si? Super! Jesi dobro? Ajmo malo zamijesit neke. A ćemo mijesiti? Nize, sljubiš Nina? Aha, ona se daš kao ne javljaca. Idemo radit pizzu! Pizza! Znači krećemo prvo zamijesiti tijesto. Nakon toga imam svašta sam kupila, znači sve najfinije. A ti ćeš? Pa ne ti, krema si ti. Kaj? A ne znam, nekako ono... Kao... Fakat, ne, znači prvo ljubavi, prvo se mora posipat brašno, ali se lijepi. Po brašni podlogu. I onda po brašni tijesto isto i valja. Dužna si tako agresivna. Pa zato što hoćeš... Zato što ne znaš. Nemoj vam unišit picu. Neću vam unišit. Protrljaj to. Da. Tako. I još dobro, sam ti stavi tu brašna, ima još brašna. A ja pitam. Malo ga, daj ga. Kada šaljom. Malo ga, stisni ga, malo ga. Tako, malo, igraj se s njim, daj ga, malo, razradi ga. Kao, ko pizza majstorno. Baš kao pod cijelog kuhinje će im biti brašno. Ja bih još malo razradila, ne? E, ali pogledaj kako ga trebaš razvaljati, znači da u onoj protvan stane. Pucati tijesto, pucati! Puca, Nina, nije dobro! Je! Nina, uzmi valjak! Janče, ko ćeš ti preuzeti? Kaj? Ti baš tako spor to. Pa moram ga malo razradit, tak ja radim. A ti baš kao često radim? Žive to, Nina, energije tu treba. Baš kao. Ajde pa Janče, sjedi. Nina, vidi, lijepo sjedi. Zakaj? Tam ti je toplo uz radijator. Jo, ono što to kao trza tu. Dobro, tako. To treba žive, Nina, brzo, malo, daj ga. Već smo sve uzeli. Znači imamo granu padano, mozzarella narezana, mozzarella u ovima, zatim masline, imamo malo pesta, paprike, ne znam ali ovo je jedna ljuta paprika, ove u komadićima, passata, pršut,
pored još mozzarella. E, i uzela sam ovu ulicu. Šta je ga zavaljala? Ne znam, pušite vas sirom. Previše ga je zavaljala. Ne. Aha. Da ovo dole je to brašno, počisti da stavimo tu to. Korisna. Nina je korisna. Drži mozzarella, punit ćemo rubove sa sirom. A ja vam ću gledati, pa sad nemam uopće više pizza. Pa ima da tu. Fakat. I full si ga, možda si ga prerazvalja, ha? Da ovako imamo strane. Bože, koji smo mi idioti da ne znamo pizzu razvaljati, znači gotovo ti jesmo, ne znamo. Pa znamo, samo kad je malo čudan ovaj protvan. Malo je. Normalan je protvan. A pizza je kao tipa za jednu osobu. Možeš i češnjaku. Sol. To mi se ne zna sad rezati češnjaku. Imam češnjak u prahu. Nemoj previše tog toga. Dobro. Treba ja to se osjeti, treba! Jel još treba? Da. Mhm, stavi te pršu tatice. E, daj, ne znam je li ovo ljuta paprika? Mislim da je to obično, a... Znači, daj ga. E, daj onako ko onaj turčin. Ne, uš. Ko sol, tipa. Da, da, to, to, to. Znaš kako cijelo kukinić. E, pogriš to. Bori mi ga. Sad ćemo ovo, mozzarellicu isto. Možeš, da. Mocić. Daj mocića malo. Trgaj ga, trgaj ga! Sastoj se. Gle kak se igram s kadrovima, kao zoomiram. To bude fino. Evo i posiljka. Reži ga. Tako na trakicu. Ja ne znam, ali ljuta, pa nije ljuta. Nije. Čekaj da probamo. A nije ta pa, nije crvena paprika ljuta svježa. Ima ljuta, pa nije. Dobre, uu, što je fina. Uu. Znači... Znači još jednu. E, a koji ti je bio rođendan? Šta ste mi kupili za rođendan? A šta želiš ti za rođendan? Ja želim da mi kupite nešto iz srca, samo mi je to bitno, ništa drugo. Dobro. Od koštićene. Baš od koštićene. Baš od koštićene. Od koštene, valjda. Dobro, sve. Od koštićene. Od koštićene masline jedemo. Ovo pa čist okej izgleda. Baš, čist okej. Baš sve masline. Ne, ja volim masline. Baš kao... On voli masline. Sve ćemo unutra sad. Evo. Jam, jam, jam. Evo ga. Bam! Bam! Znači, njam mi... A ko je ispeko, molim, nek se kaže. Svi zajedno. Znači, svi zajedno smo ju sudjelo. Ja sam išla kupit sve namirnice. Šta bi bacao tu da nisam nabavila? Zašto štediš na toj rukoleti? Pa ne treba da se, da samo jebote žderaš tu rukoleti, da ništa ne osjetiš. Jedem, a da se vina vidi. Koliko nam godina? To ti baš kovat, svako da mi podsjetim. Kad smo odrasli. Jel valja, jel valja? Sretna sam. Sad ćemo našu onaj vrhunski gastroznalac. Njeno nepce je profinjeno. Mašo, ocena. Ovo je paka dobra. Meni je ovo 10 od 10. Ovo je otkoštićene. Za domaću, pit, malo mi je jedino slana jako. Pa znaš što ima sušene rajčice. Da, i otkoštićene mašo. Znaš što je najfascinantnije? Kaj? Što mi je ovo prva pizza u životu. Fakat? Kako misliš, ko nam izolimo? To nikad nisam radio pizzu. A rekao je da je radio! Nikad nisam. A znaš šta je osnovno? Kvalitetna sastojica. I energija. Ja sam mogla kupiti i ono šunku za pizzu, znaš, ono odvratno. Tako da, kvalitetni sastojci na dokade. I hvala vam što ste gledali ovaj vlog. Nadam se da vam se sviđa. Ako da, kliknite like. Kliknite ono notifikaciju da vam dolaze obavijesti kada uploadam video i subscribe, naravno. Za kraj vam kažem, pusa, pusa!